Dobar dan, dobri ljudi i dobrodošli u drugu sezonu Vega IT Pulse podcasta. Da, dobro ste čuli, otvaramo drugu sezonu i to ne biste verovali sa Bobanom Vikšinom. Ćao Bobane, dobro mi došao. Bolje te našao. Ja sam jako uzbuđena što si ti danas sa mnom ovde. To već znaš vrlo dobro, zato što sam toliko puta to pričala u proteklih, ajde kažemo, mjesec dana. I neću sad da se nešto preterano truditi da objašnjavam koliko nam je važno što si ti danas sa mnom ovde, već ćemo to nekako kroz cijelu ovu epizodu zapravo da predstavimo gledaocima zašto si ti toliko važna uloga u našoj kompaniji. Ti ćeš mi u tome pomoći. I sada, pošto sam se ja dobro onako raspitala pričala sam sa kolegama o tome šta bi oni tebi postavili od pitanja. Prvo i možda najbitnije pitanje jeste da su rekli: pitaj Bobana obavezno kako je. Tako da, Bobane, kako si ovog jutra? Teško pitanje. Znala sam. Znaš, kad pitaju Zorana Radmilovića kako je? Ne znam. Da. Kad pitaju kako je, ono kaže: e pa ovako, ustao sam ujutru u 6, onda sam uradio to, onda sam uradio to, onda kaže: pa dobro, čekaj, pa pitao si me kako sam. Da, da. Tako da to može biti vrlo teško i nezgodno pitanje. Pa znam, ali otvaramo sa najtežim. Ako ne želiš da čuješ kako sam. Ali želim, stvarno želim. Želiš? Da. Dobro. Koliko epizoda imamo? Ne, super sam, super sam. Super, dobro. S obzirom na vrijeme, odlično. Ali to što si rekao, ustajem u 6, ja sam bila skoro na nekoj konferenciji. Zapravo u pola 6. Bila sam na nekoj konferenciji na kojoj se pričalo o tome da ne moraju nužno uspješni ljudi da ustaju moram da ustanem u 5, pa od 5 do 6 da treniram, pa od 6 do 7 da čitam, pa od 7 do 8. Tako da meni je to baš značilo, zato što ne volimo svi da ustanemo rano, ali možemo da postignemo i dalje dovoljno toga što će nas dovesti do nekog uspeha. Možemo postići dovoljno dobre rezultate. Dovoljno dobre, da. Spram toga kako nam telo odreaguje. Da. I šta nam prije, šta nam ne prije. Meni recimo to prije. Razumem, razumem. Dobro. Super, drago mi je da si dobro, odnosno da si super. A počet ćemo, odnosno meni je ideja da krenemo od samog početka, od nekih samih početaka tvoje karijere i kako je to sve izgledalo i gde si se školovao i šta bi ti to sve sa nama podelio. Tako da prepuštam ti reč. Može? Može, može. Drugo pitanje jeste: kako je Bobane sve počelo? Pa počelo je davne 1900, šalim se, već koje godine. Zapravo ja sam iz Rejna, tamo sam se i školovao, tamo sam i fakultet završio, po obrazovanju sam profesor informatike. Taj fakultet mi je pružio dosta toga, svakako znanje i ono iskustvo koje sam doneo sa tog fakulteta ima neku svoju težinu, a i vreme koje sam mogao dodatno da utrošim na svoje usavršavanje mi je poprilično značilo, pošto nije bio toliko, makar u tom momentu, toliko izazovan i težak taj put jednog studenta na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin iz Rejna. Tako da sam ja sve svoje slobodno vreme usmeravao ka daljem usavršavanju i učenju. Cool. I tako je sve i krenulo. Da li ima nešto što bi sada rekao studentima koji recimo upisuju sada Tehnički fakultet u Zrenjaninu ili u Novom Sadu ili bilo koji drugi? Pa ima puno toga, svakako. Mislim da je negde bitno da se pronađu u tome, da stvarno vole to čime se bave i to što su zapravo upisali. Ja verujem da im neće podjednako biti interesantni, izazovni svi predmeti koje će imati tokom školovanja, ali verujem da ima dosta toga što će biti dovoljno izazovno i dovoljno interesantno i onda da se jednostavno tome posvete, da ne vore neophodno ocene, već to znanje i iskustvo koje ti predmeti ili te oblasti nose. Šta je bilo presudno kod tebe da kažeš: ok, ovim želim da se bavim? Pa ne znam, neko bilo kristalno jasno. Uživao sam u tome. Osjećao sam se stvarno fantastično. Evo, ispričat ću jednu priču. Sticam okolnosti, sedeo sam u jednom kafiću sa nekim našim poznatim glumcem i tada me je pitao: a čime se ti baviš? Ja sam rekao: ja sam programer. On je rekao, prvo je napravio pauzu i rekao je: wow,
pa ti mu dođeš kao neki bog, neki virtualni bog u tom svetu. Ja sam zastao na moment i rekao, pa da, jeste, to baš dobro zvuči. Da, zapravo. Jednostavno tako se i osjećam. I mislim da bi svako od nas trebao tako da se osjeća. Da pronađe neku svrhu, neki smisao u tome čime se bavi. I da jednostavno na taj način sebi ulepša dan, nedelju, život, slažem posao. Slažem se. Ja sam i dalje osoba koja programere posmatra tim očima kao da su neki virtualni bogovi. I mislim da će to tako uvek ostati nekako. Dobro, to ne znači da je naša profesija iznad druge profesije. Znači, druge profesije su podjednako važne. Ali kažem, u svakoj treba pronaći neki smisao. Kapiram. Dobro, a da li ima neki savjet koji si ti dobio sa kojim si se nekako nosio sa tim samim početcima? Pa nisam dobio nešto puno savjeta. Mm-hmm. Iskreno ti kažem. Ali čitao sam, slušao sam druge ljude, pratio sam kako se snalaze u pojedinim situacijama, pogotovo u nekim teškim momentima, mm-hmm. i iz toga izvlačio neke pouke za sebe. Ima jedna stvar koja se konstantno vodim. Mm-hmm. To je davno napisao Vladeta Jerotić u dnevniku, mm-hmm. Gde je rekao da je jako važno da uvijek idemo naprijed. Mm-hmm. Koliki god da su ti koraci, mravlji koraci, ali uvijek treba ići naprijed. Ali je podjednako važno i da se osvrnemo u pojedinim momentima i da vidimo onaj utabani put, jer to je ono što će nam dati snagu za dalje. Mm-hmm. I to je recimo savjet koji često dajem kolegama, studentima, jednostavno ljudima koje srećem, koje poznajem, koje vidim da im je to neophodno. Mm-hmm. Svi mi imamo te momente kada nam ide dobro, a imamo i momente kada sumnjamo u sebe. I zato je neophodno da beležimo sva postignuća, sve dobre rezultate i da nam to zapravo daje snagu da nastavimo dalje. Jasno, da možemo se vraćamo na to. S obzirom da si završio i dobio zvanje profesora informatike, znam i da si jedno vrijeme i radio kao profesor. Ali me zanima da li danas koristiš činiju sa naranđama da objašnjavaš kolegama nešto na projektu, neke izazove programiranja? Pa ne više. Ne više? Ne više. A zašto si koristio? Za šta je to služilo? Pa ajde ovako, prvo moje karijere je počelo štokom studija. Mm-hmm. Pomagao sam studentima da kompletiraju svoje seminarske radove, da negde napišu na neki bolji način diplomski rad i slično. I to mi je bio jedan izvor prihoda. Mm-hmm. Tako da je taj moj neki put krenuo na taj način. Mm-hmm. Onda sam u jednom momentu držao i privatne časove studentima, gde je bila visoka prolaznost i to se onako poprilično pročulo. Aha. Tako da je, bilo mi je teško da organizujem svoj vikend, pošto sam i radio preko nedelje, a vikendima sam držao te privatne časove. To znači da su svi želeli da idu na čas kod Bogana? Pa, jednostavno u tom momentu je to bilo valjda atraktivno, ne znam za njih. Nisu oni tu naučili da programiraju, ali su položili jedan od najtežih ispita. Mm-hmm. Dakle, imali su neophodno znanje kako bi ga zapravo položili, ali suštinski nije bilo dovoljno da možemo da kažemo da mi sad znamo da programiramo. Mm-hmm. Apropo toga, naranđe su bila tu kao jedan, nije samo rekvizit, mm-hmm. ali koristan alat putem kog sam ja uspio da im vrlo lako objasnim šta su pokazivači, kako da promene vrednost dve variabli i slično. Dok je ovako na papiru to išlo dosta teže. Dosta teže, da. Super, pa drago mi je da si koristio sve oko sebe da im dodatno objasniš to. Strava. Dobro. I, završavaš faks, radiš tu dosta, čak i dva posla. Zanima me sada zapravo kako kreću početci, to jest početci u Vega IT, kako je to sve izgledalo. Verujem mi da mnogo ljudi to zanima. Dobro, pre Vege radio sam prvo u jednoj manjoj kompaniji. Uh-huh. Radili smo za jednu nemačku firmu. Pa sam onda nakon godinu i nešto dana išao na to civilno usluženje vojnog roka, uh-huh. pa je onda došla sledeća kompanija u kojoj sam radio 3 godine. I u jednom momentu, mislim, zapravo u toj prethodnoj kompaniji sam upoznao ljude sa kojima i danas sarađujem. Uh-huh. Naučio puno od njih. I, kažem, u jednom momentu je stigao i poziv iz Vega IT-a da jednostavno pređem tamo i da radim na super cool projektima.
I suštini ono što je mene privuklo jeste upravo to. Ljudi sa ogromnim znanjem, ogromnim iskustvom, vrlo izazovni projekti, u tom momentu tehnologija koja mi se svidala, s kojim sam želeo da se bavimo, koje sam se pronašao, sa kojim nisam imao priliku da radim u toj kompaniji prethodne kojim sam bio. I to je negde odredilo da... To je presudilo da odlučiš. Da. Kako je to izgledalo, da napravimo neku paralelu IT-a danas i koja je to godine bilo? 2005. 2006. Pa, 2005. Sećam se, 2005. sam diplomirao i na dan odbrane diplomskog rada sam i dobio posao u prvoj kompaniji. Tako da je to, 2005. je zapravo krenula ta profesionalna karijera. Sad, šta se promenilo? Pa mnogo toga se promenilo. Ne mogu ni to zamisliti. Jako mnogo. Ne znam sad šta bi uzeo sve kao primjer, ali stvarno puno toga. Da. Mislim, ako gledamo tehnološki razvoj, svakako, u svakom smislu, ako gledamo to koliko sada je ljudi u IT zajednice, koliko je tada bilo, to opet govori da smo se onako poprilično razvili, makar u Srbiji. Ali dalje mislim da ih i dalje nedostaje. I dalje nedovoljno. Da. I dalje nedovoljno. Da. Dobro, pričat ćemo i o tome, o nekim predikcijama i, kako ti zamišljaš tu neku budućnost, ali ajde sada da se uhvatimo toga zapravo koja je tvoja uloga u našoj kompaniji i šta je to što ti sve radiš kod nas. Sad opet moram postaviti pitanje koliko ima epizoda u ovom podcastu. Ako ne uspemo sve u jednoj, snimit ćemo mi i drugu. Pa ajde ovako ukratko da kažem. Jednostavno smatram, ja bar to tako doživljavam, da sam podrška. Ja bih se složila. Podrška svim kolegama. Neovisno toga da li je sada u pitanju neki konkretan projekat, klijent ili u pitanju, ne znam, people team, bilo koji team. Znači jednostavno tu sam na raspolaganju. A zapravo, pošto je tvoja, da kažemo, uloga CTO, odnosno tehnički direktor, šta je ono što ti primarno zapravo radiš u kompaniji? Koja su neka tvoja zaduženja u tehničkom smislu? Pa kad je taj neki tehnički razvoj u pitanju, to jest kompanija u kojoj sam trenutno, tiče se zapravo strategije zapošljavanja, dakle rekrutacije, to je jedna stvar. Druga stvar jeste osnaživanje inženjerskog tima. Dakle, to su svi oni ljudi koji su angažovani na radu za naše klijente. Tako da i njima potrebna određena podrška, određeno usmerenje. Ako gledamo ovako kompaniju kao celu, kao jedan organizam, neophodno je da postoji određena uniformnost. I to je ono na čemu također radim sa drugim kolegama. Ja bih se samo nadovezala na ovo što si rekao, da si zapravo vidiš tebe kao jednu veliku podršku svima. Ti već i sam znaš koliki sam ja imala strah od tebe u početku. Zapravo moji prvi neki taskovi su bili usko vezani sa tobom. Mislim, radila sam intervjue za početak sa tobom i razne neke druge stvari i nekako se dešavalo da mi stalno se dešavaju neki pehovi. I ja sam to doživljavala kao ozbiljan neuspeh, ali ono što je meni tu jako značilo jeste da si ti skroz neočekivano, bez da sam ti ja tražila, poslao jedan mail koji je glasio feedback za tebe. I onako mi poslao jedan ozbiljan mail u kojem si naveo dobre prakse, dobre stvari, šta zaista ceniš kod mene, naravno prostore za napredak koji su bili sasvim onako lijepo napisani i opisani sa nekim action pointsima, a ono što je zapravo mene tu kupilo, da kažem, jeste da si rekao na kraju, a ja bih voleo da dobijem feedback i od tebe. Tako da hvala ti još jednom na tome, to mi je baš značilo i pogotovo što ti kao neko mitsko biće kako mi tebe vidimo u kompaniji zaista tražiš i od nas potvrdu šta je ono što dobro radim, a šta je ono što mogu još bolje da radim. Tako da svaka čast na tome. Da li danas tražiš feedback od kolega i koliko često? Pa na neki način da. Više je to onako spontano kroz jednostavno kroz rad sa tim ljudima. Mislim, rezultati su ti koji pokazuju da li smo na pravom putu, da li radimo dobre stvari ili eventualno ne radimo. Jasno.
Između ostalog i ti, pričali smo u nekoliko epizoda o našoj development lead ulozi, ti jedan deo posla i radiš kao development lead, pa bih voljela samo da čujemo tebe kako ti zapravo vidiš tu ulogu i šta ona za tebe znači. Mislim, to nam je jedna od suštinski najbitnijih uloga. Mm-hmm. Dakle, svaki karijerni razvoj, svakog pojedinca u našoj kompaniji je izuzetno važan, koliko za tu osobu, toliko i za nas kao kompaniju, mm-hmm. pošto mi ne zapošljavamo ljude ciljeno za projekat, mm-hmm. nego dugoročno zapošljavamo da ostanu sa nama, koliko god to njima i nama ima smisla. Mm-hmm. Tako da je neophodno da se karijerno razvijaju. To znači da jedan čovek bukvalno može danas da radi jednu tehnologiju, sutra da se sprema za drugu, ili čak da dođe sam sa nekim predlogom šta bi, u čemu bi voleo da se u budućnosti usavršava. Što se tiče nekih projekata i tehnologija koje mi radimo u kompaniji, je li ima nešto što je tebi posebno interesantno, što ti je značajno, gde ti radiš usko sa kolegama? Meni je sve značajno. I sve mi je interesantno, svaka tehnologija. Mislim, jednostavno, tako sam radio od kad sam prvi put došao u dodir sa računarom i sa, generalno, sa programiranjem. Znači, ne vidim nijednu tehnologiju kao tehnologiju koja nema mesto. Mm-hmm. Svaka jedna je osmišljena sa određenim ciljem da reši određen problem. Mm-hmm. I tako je to i posmatra. A da li to znači onda da zapravo smatraš da tako neko mišljenje ima, da kažemo, dobar inženjer? Šta za tebe znači biti dobar inženjer? Pa znači profesionalac u pravom smislu reči. Znači mm-hmm. neko ko će shvatiti da su tehnologije zapravo alati za rešavanje problema. Mm-hmm. Dakle, suštinski ono što inženjer treba da posjeduje kao skillove, a to je da ima tu neku dozu otvorenosti, znači taj otvoreni um, da ukapira zapravo koji su to problemi koje on treba da reši. Mm-hmm. A da ne polazi od tehnologije kao prve stavke. Mm-hmm. Znači, tehnologija je tu samo da nam reši problem. Znači, ključno je da ja razumem koje su tvoje potrebe kao klijenta ili kao člana tima. Mm-hmm. I onda na osnovu toga ja formiram neka potencijalna rešenja, neke opcije i sl. Koliko si razgovara na tu temu imao sa kolegama? Pa jako puno. Jako puno. Jako puno. Su bili uspešni? Pa uglavnom jesu. Super. Uglavnom jesu. Znači, jednostavno trudimo se da objasnimo kolegama koliko je to važno i upravo ono o čemu smo pričali, dakle, to je taj njihov karijerni put mm-hmm. i karijerni razvoj. I koliko tu ima prilika i koliko ne treba preskakati sve te prilike. Jasne. I kroz njih zapravo rastemo. To se super nadovezuje na moje pitanje o čemu smo pričali na jednoj studentskoj konferenciji, zašto volimo da kažemo da u našoj kompaniji učenje nikad ne prestaje. Ali čini mi se da si sad već i rekao da pravi inženjer ne prestaje da se razvija i da bude nekako u korak sa svim novim dešavanjima. Dobro, kad smo već kod toga, šta ti misliš, šta je to što ćemo mi u budućnosti da učimo što se tiče programiranja i kako će to sve da izgleda? Odnosno, da li se usuđuješ uopšte da pričaš o tome kako će izgledati budućnost u IT-u? Pa teško je to sad prevideti sa nekom velikom preciznošću, ali ono što možemo da sagledamo jeste koji su bili trendovi u prethodnom periodu. Uh-huh. I sad, koliko god se tu dešavaju neke česte promene u IT svetu, uh-huh. opet suštinski mi nismo nešto puno odmakli. Znači, programiranje se dalje bazira na onim istim osnovnim konceptima koji su se bazirali i pre 20 i 30 godina. Mm-hmm. Alati su ti svakako koji jesu tu, koji su dolazni i prolazni, ali ako opet pogledamo tehnologije pre 10 godina i dalje su prisutne i dalje se radi u njima. Mm-hmm. Znači, suštinski nije se to nešto puno promenilo. Mm-hmm. Ono što se jeste promenilo, a to je uvođenje klauda. I to je ono što bih, ajde kažem, dao kao savjet možda ljudima koji su na početku, da ukoliko se opredele da se bave programiranjem, da se jednostavno uhvate jedne tehnologije, poželjno da je tehnologija koja je, ajde kažem, mainstream, oko koje postoji dovoljno velik community, dakle dovoljno velika mm-hmm. zajednica, dovoljno materijala za učenje i da se drže te tehnologije, znači da ne idu previše u širinu. Znači, da steknu dovoljno dobre osnove. Da, pa cloud, da. Gde se sve nalazi. Gde se sve nalazi. To tako ja zamišljam. Otprilike.
A šta se to promenilo, recimo, to jest do kakvih je promjena došlo u našoj kompaniji samo u proteklih godinu, godinu i po dana? Pa, kao kompanija shvatili smo da više nije dovoljno samo da budemo tehnički orijentisana kompanija, u smislu da pružamo programerske usluge, prosto tako da se izrazim našim klijentima, neophodna neka dodatna vrednost. I to je ono što većina klijenata sad i traži. Znači, traži da preuzmemo ownership nad proizvodom, da budemo dovoljno kreativni u tom smislu, kritični sa druge strane, proaktivni između ostalog, da predlažemo neka rešenja, neke alternative, neka bolja rešenja. Dakle, da razumemo zapravo domen, da razumemo poslovanje naših klijenata. To je ono što je ključno. I samim tim, ako želimo, a to smo i postigli sad kao kompanija, da se pozicioniramo u tom smislu, jeste da smo uveli dodatne uloge. Pa imamo sada i product ownere, i business analiste, i scrum mastere, i product menadžere. Dakle, sve te neke dodatne, ajde rekao bih, netehničke uloge koje nam pomažu da klijentima koji nemaju tehnički tim, koji nisu razvijeni u tom smislu, imaju možda samo viziju nekog proizvoda koji žele da se razviju, da i mi pomognemo zapravo oko kompletne implementacije. Jasno. Znači, zapravo ti ljudi su tu da nekako savjetuju, predlažu klijentima neke nadalje razvijanje njihovog proizvoda, aplikacije ili... Pa da, tu sad postoji proces iza svega toga, kako mi zapravo uvodimo klijente od prvog dana, na koji način vršimo onboarding, na koji način se vrši ta neka discovery faza, prikupljanje svih requirementa, definisanje nekih internih procesa, dakle priprema za samu implementaciju i uvođenje tehničkog, to jest inženjerskog tima. Ja moram samo da kažem, opet se vraćam na tu konferenciju na kojoj smo bili u subotu, pričali smo puno o nekoj psihološkoj bezbednosti u poslovnom okruženju i pošto je Maja Nedočić bila panelista, znaš kako su je najavili? Kao chief people officera iz kompanije koja polazi od toga da je sasvim ok reći klijentima ne. To je njima bilo wow, zato što mi kao ne polazimo od toga da su klijenti uvek u pravu i da moramo slepo da se držimo nekih njihovih predloga i saveta, već upravo zapravo govorimo kolegama da treba da budu opušteni i da treba da daju svoje predloge, da iznose i da razmišljaju o nekoj budućnosti. Tu je onaj moment power distance-a koji treba da bude što niži, a ljudi ne mogu da veruju da je to ok i zapravo dobro došlo u poslu. Slažem se. Ne bi samo bio toliko kategoričan, rekao klijenti nisu uvek u pravu. Ne, naravno, nisam ni ja to rekao, nisu ni oni to rekli. Već je neophodno da ih razumemo. Često ih ne razumemo, pa možda smatramo da nisu u pravu. Da. Dakle, to je jako bitan moment. Da, treba zapravo dobro razumeti. Tako je. Zašto oni žele nešto što oni traže od nas, a to je da, ne znam, želimo da se nešto implementira na ovaj način ili želimo da uvedemo ovakav proces ili želimo da postignemo to i to. Ali kažem, kroz taj blizak odnosa sa našim klijentima gde smo izgradili određenu reputaciju, mi imamo tu mogućnost i da predložimo možda neka alternativna rešenja ili da im sugerišemo s obzirom na iskustvo koje nosimo i sa drugih projekata sličnih iz iste industrije ili možda neke druge, možemo da sugerišemo neka bolja rešenja. Jasno. Je li ima nešto... Izvini samo, i to je ono što klijenti izuzetno cene. Cene, da. Tako da mnogi ljudi se možda ustručavaju, plaše da će pogrešiti ukoliko nešto predlože klijentima, ali oni svakako to cene, pa makar i predlog bio odbačen. A da li se dešavalo da dođe kolega i da kaže ja imam neki predlog koji bi rekao klijentima, ali evo prvo da ga proverim sa tobom? Naravno. Naravno. Ali šta to zapravo govori? To govori u prilog tome da ljudi razmišljaju o proizvodu, razmišljaju o klijentu. To je uvek pozitivno, to uvek dobro rezonuje. Da. Znači, zato kažem, kakav god da je predlog, naravno neće biti u potpunosti besmislen. U nekom obliku će on imati smisla. Ali govori upravo u prilog tome da ljudi razmišljaju. Jasno. Znači i da im je stalo. Da im je stalo zapravo do toga što razvijaju.
Dobro. Da li možeš da podeliš sa mnom, to jest sa nama, na kojim mi to sve projektima radimo, to jest sa kojim mi to sve industrijama radimo? Pa prisutni smo u dosta industrija, ali ovako izdvojio bih par, fintech. Dakle, tu imamo dosta klijenata koji nam dolaze iz te industrije. I medtech, healthtech, ajde, možemo ih podvesti pod jednu, insurtech, dakle, to su negde primarne, ajde kažem, industrije gde imamo najviše projekata ili najviše klijenata. Je li ima neki projekat koji bi izdvojio, koji je tebi možda bio posebno interesantan? Znam da je to teško. Ima, recimo, ono što mi je dosta interesantno jeste, radimo za jednog klijenta iz Južne Afrike i tu nisam bio svestan u početku kakav je to tip projekta, na čemu mi to zapravo radimo. Znali smo da je bazirano na nekom fintech rešenju i da ima veze sa bankama, ali nismo ukapirali odmah u startu da mi zapravo razvijemo kompletan bankarski sistem, pošto država, takav država, nije toliko regulisana kao što su regulisane države u Evropi i samim tim tamo banke mnogi stvari rade peške i nisu toliko digitalno inovativne u smislu da imaju neka gotova rešenja, nego zaista se ono stvari rade peške. Tako da ta kompanija za koju mi radimo i za koju razvijamo taj proizvod se koristi od strane banaka. Što nemamo baš toliko priliku da radimo na takvim stvarima unutar Evropske unije. To je onako dosta interesantno. Tako da projekat sam po sebi jeste tehnički izazovan, ali je podjednako izazovno i sve te regulative koje moramo da razumemo, shvatimo, primenimo. Meni je bilo interesantno kad sam čula da u dobu pandemije i kako je sve krenulo i koliko je bilo izazovno, počevši od zdravstva pa onda i obrazovnih sistema, da smo mi zapravo sarađivali sa obrazovnim sistemom u Nemačkoj i da smo radili na digitalizaciji celokupne nastave. To je bilo baš meni cool nekako. Jeste. I upravo sad to što je spomenula, dakle, to je ta neka svrha. To je ta svrha. Dakle, nije poenta samo tehnologija, da kažem, ja se budim svakog dana i idem i radim u Reactu ili radim u Javi ili u .NET-u i u bilo kom drugom programskom jeziku. Ne, nego jednostavno moja svrha je ta da ja odlazim na posao i činim da nekim drugim ljudima tamo bude posao jednostavniji, lakši. Da jednostavno imaju neku uslugu koju možda ne bi imali da ja sad ovog jutra nisam ustao. Možda zvuči onako malo sebično, ali zapravo čini da se makar ja lično osjećam bolje tog dana. Dobro, sad kad si spomenuo React, verujem da tu ima nekih, ajde da kažemo, najzastupljenijih tehnologija koje se koriste danas. Šta je to što je najzastupljenije, recimo, kod nas, kompaniji? Pa, evo, nabrojat ću sad. Kada su backend tehnologije u pitanju, .NET, Java, Python, PHP, Node.js, Golang, kada je u pitanju frontend, dakle, standardno, mainstream, tehnologije kao React, Angular, Vue, od mobilnih tehnologija, svakako Android, iOS, kao native mobile development tehnologije i hibridne, poput Fluttera, React Native-a. Sad, ok, sad nabrojao sam neke od tehnologije, ali to je nekako usko vezano za tipičan software development. Mi unutar kompanije imamo i druge timove. To sam htjela baš sada da... Kao što je DevOps. Imamo vrlo jak DevOps tim. Imamo data team, dakle data scientiste, data analiste i data inženjere. Imamo QA team. Pomenuo sam pre toga i one druge uloge koje sam nazvao netehničke uloge. Tako da u suštini sve to nam pruža mogućnost da ponudimo našim klijentima, što se kaže, full service. Jasno. Sad mi je zapravo mnogo jasnija i kompletnija slika šta znači full service. Kada... To je ono što se u našem narodu kaže ključ u ruke. Da. Dobro. Cool. Hvala ti na tom. Nema čemu. Super. Je li ima nešto što, na čega si ti posebno ponosan u svojoj karijeri u prethodnih godinu dana? Pa ima puno toga. Ponosan i rekao bih zahvalan. Dobro. Svim ljudima sa kojima sam do sada sarađivao.
ne bi bio tu da nije bilo njih. I sve to što sam naučio iz rada sa njima me učinilo boljim. Super. Tako da ja se svima njima zapravo zahvaljujem. Cool. A s obzirom da smo rekli kolika si ti velika podrška kolegama, da li ti imaš nekoga sa kim onako uže sarađuješ, ko je tebi neki vid podrške? I u tehničkom i u netehničkom smislu. Da. Pa to je Stanko. Aha. Ovaj naš CTO. CTO naš, dobro. Koji nam se relativno skoro pridružio i sa njim vrlo usko sarađujem. Tako da mi je on ogromna podrška. Njegovo znanje i iskustvo je nešto što izuzetno cenim. E, tu kad si rekao znanje i iskustvo, verujem da vi puno radite na tome da pričate o vašim iskustvima, da Stanko prenosi tebi i ti njemu, ali kako je došlo do toga da ti si u jednom momentu sigurno imao ogromno znanje koje je moguće da do tada većina ljudi u kompaniji nije imalo, nije ni moglo da stekne s obzirom na tvoje iskustvo. Kako si ti to zapravo prenosio na druge kolege? Pa ne mogu kažem da si imao najviše znanja. Dobro. Jednostavno to ne mogu da kažem. To ja tako zamišljam, izvini. Mislim, i dan danas svi pojedinačno znaju više od mene. Pogotovo kad je programiranje u pitanju. Ili neke pojedine tehnologije ili šta. Znači, ja sam tu samo da ti postavim pitanje. Znači, ja nisam tu da ti kažem šta trebaš da radiš. Aha. Ti si jednostavno odgovoran za to. Aha. Ja ću ti postaviti ona pitanja koja smatram treba da ti postavim kako bi ti pomogao da dođeš do nekog rešenja ili šta god. Uh-huh. A da li ti sada programiraš? Ne. Ne? Nažalost. Nažalost, ne. Trebalo mi je dugo vremena da se oduprem od toga. I da kažem, to jest da prihvatim da nemam vremena da programiram. Da neke stvari moraju da se žrtvuju. Uh-huh. A recimo, šta sada radiš da neka svoja dalja usavršavanja? Čime se baviš u slobodno vrijeme? Pa čitam dosta. Uh-huh. Čitam i pratim panel diskusije. To mi je recimo u posljednje vrijeme vrlo interesantno, gdje slušam iskustva ljudi sa sličnih pozicija na koje sam ja, kako su generalno organizovali kompaniju, kako su izvršili tranziciju iz neke manje u veću, na koji način su oformili timove, neke vrlo specifične timove, to je ono što me zanima. Strava. Što se tiče nekog baš slobodnog vremena koje nema veze sa tim čime se baviš, što je još jedan od dokaza da zapravo nisi bitsko biće, nego si čovjek koji prosto živi, diše, hoda i radi. Zamisli. Zamišljam. Šta je to, koji su to tvoji hobi? Da. Pa imam jedan hobi koji mi se, ne znam kako, ali razvio pre nekih možda 3-4 godine. U pitanju je stolarstvo. Uh-huh. Mislim, sad koliko god to delovalo, kako sad to stolarstvo i ne znam, programiranje, ali neko vidim tu neku sličnost u tome. Jednostavno kad programiramo, kada razvijamo neki program, imamo mogućnost da ga lako i pokvarimo. Uh-huh. Šta god da napravimo, može lako da organizujemo na drugi način, najde isprogramiramo. Dok u drveta tu mora onako dosta da se planira. Uh-huh. Jednom kad se iseče, to je to. I tu sam negde našao neku vezu između onoga čime se bavim. Je li ima nešto u kući kod vas da si ti napravio? Ima. Ima? Ima. Ima super. Par stvari. Pa moraš doneti nešto u kompaniju da vidimo kako to izgleda. Nešto da napraviš za nas. Može. Da. Znači, baviš se stolarstvom kao pravi CTO. Tipa, recimo, piješ sada kafu kao CTO, mi se stalno zezamo na tu tijelu. Ja još nisam ukapirao šta je ovo zapravo, ovo piće za podcast. Stvarno je nekako magično. Reći ću ti kasnije. I sviđa mi se. Ali da, pijem kafu. Da. Piješ kafu, normalno, ustaješ ujutru, pereš zube, spremaš se za posao, dolaziš na posao, ne teleportuješ se u kompaniju kao neki CTO, nego bukvalno moraš da dođeš, sedneš u kola i dođeš do kompanije. Pa recimo to je ono što pričamo ljudima, ali u suštini
Nekada se i teleportuje. Nekada se i teleportuje. Dobro. Jel ti znaš šta je? Ali da, kad si spomenula pranje zuba, recimo, ne perem zube kao sad normalno svet. Ne? Nego kako? Kao si ti. Kao si ti. Dobro. Da, ja kad ustanem svako jutro, pogledam se u gledalo i sad na konto one priče što sam ti rekao, virtualni bog. Ja se pogledam i kažem, o Bože. Dobro, to je ta doza pozitivizma koja mora da postoji ujutru, da prebrodimo sve izazove koje će da uslijede tog dana. Dobro, ono što ja recimo, to jest, ne znam da li to znaš, ali mi unutar tima, ali nekad čak i između timova se takmičimo. A znaš u čemu? U tome ko će dobiti bolji gif od tebe. Ja mislim da je jedna od najboljih stvari u našoj poslovnoj komunikaciji je to što i kad je možda i teško vreme i kada nešto nije dobro i kada nije kako smo zamislili, mi nekako jedni druge tako raspoložimo skroz sa tim gifovima, a niko u kompaniji ne zna da ubode pravi trenutak za to i da izabere dobar gif za to kao ti. Ne znam da li si toga svesna. Nisam, hvala ti na tome. Da, i molim te da nastaviš to da radiš, zato što naše takmičenje mora da se nastavi i mora da se vidi ko je zapravo pobednik u tome i ko dobija najbolje gifove od tebe. Ali kad smo kod tih gifova, mimova i toga, mi smo unutar kompanije, to i sam znaš, imali onu akciju Great Meme War, kada smo se takmičili ko će napraviti bolji meme, između ostalog pravili su meme i za tebe, koji je bio ono cookies, kolačići ili cookies, kako se već kaže. Moram tu da kažem da ne samo da si tehnička podrška, već si podrška i u nekim drugim stvarima, kao što su interne šale i tu si učestvovao u snimanju zapravo najave za taj Great Meme War, kada si zapravo pokazao ozbiljne glumačke skillove. Jesi ti nekada bio u nekim sekcijama glumačkim i radio na tome? Pa nisam, ali dosta mi se to izgubilo. Kada sam bio mlađi, nešto me to više interesovalo. Čak je i mama htjela da me upiše. Dobro. Tako da eto. Ok, onda nije se to desilo. Radit ćemo na tome da te što više uključujemo u interne šale, snimanje, najava i slično. Tako da možeš da očekuješ od nas neki poziv. Dobro. Ok, mislim da smo zapravo rekli koliko kolege u svakom momentu zaista mogu da ti se obrate. Ja ti želim da nastaviš da budeš najveća podrška u kompaniji i da nekako i ti dobijaš podršku kada god da ti je potrebna. Imam još jedno pitanje za tebe. To je bilo ono, prvo je bilo kako si. Ovo je drugo, jel tako? Ovo je drugo, ali to je poprilično lako pitanje. Kaže ovako, ljudi su rekli, molim te isto pitaj Bobana kako on uspeva sve to da postigne. Ono kao, opet dolazimo do toga da si ti jedno mitsko biće. Kao, kako ti uspevaš da imaš i svoj život i da gradiš uspešnu karijeru i da vodiš jednu kompaniju. Pa mi želimo da verujemo u to, Bobane, zato što si ti jedna celina. Da, pa mislim, verujem da mnoge stvari mogu da se optimizuju. Sad, količina posla jeste takva kakva jeste. I trudim se svakog dana da završim što više mogu. Nije da uvek to uspevam. U većini slučajeva i ne uspem. Ali gledam da odredim prioritete i da se fokusiram spram tih prioriteta na te taskove koje su predavno. I da, ono čime se vodim, to je da je uvek samo jedan task ispred mene, samo jedan mail, samo jedna konkretna situacija. Drugo u tom momentu ne postoji. I onda nisam preplavljen svim tim nekim dodatnim stvarima koje konstantno pristižu. I to mi nekako pomaže da se fokusiram. I ne opterećuje me to sad što imaš puno posla predamo. Jasno. Recimo, s time sam se dugo borio. Koliko god se ja fokusiram na jedan task, na jedan zadatak,
konstantno bacam drugo oko i vidim ja koliko još to ima predavno, pa da. Kad ću ja ovo završiti? I onda me to onako drastično usporava da završim ono što, na čemu trenutno radim. Da, ne možeš ni ovde ni tamo. Ali zanimljivo mi je ovo što si rekao, u većini slučajeva ni ne stignem sve da odradim, ali to je skroz okej. Okay. Ne moramo da se forsiramo time da moramo sve da stignemo u jednom danu. Pa nekako je očigledno koje stvari moramo da završimo. Ono što je hitno i bitno. Da. Ono što nije, to ćemo ostaviti za sutra. Za kraj razmišljajte o tome šta je hitno i bitno. Hvala ti, Bobane. Nema na čemu, hvala tebi.